15. do 21. oktobra biće održan četvrti sajam automobila koji smo već najavljivali u proteklim emisijama. Dakle, ono što je u početku bilo samo ideja, polako prerasta u tradiciju. Šta od premijera očekuje sve ljubitelje automobila i kakva iznenađenja su pripremili organizatori sajma? Saznali smo od direktora City Marketing centra Olivera Paunovića. Ove godine imaće nekoliko premijera. Uzmite u obzir da će to biti Škoda City, gradski auto, onda kompletno redizajniran auto Kia Ceed. Očekujemo i dali smo potpuno besplatan prostor zastavi, to jest ovom novom fići, da tako kažem, 500L, tako da očekujemo odgovor marketinga iz Kragujevca, s obzirom da će oni od nove godine ovdje imati takođe kuću koja će da ih zastupa, kontaktirali smo i njih i mislimo da će biti odgovori po tom pitanju veoma pozitivan. Osim automobila, bit će tu i motora, bit će tu Yamaha, imat ćemo oldtimere, to je novina sad na ovom sajmu, imat ćemo oldtimere iz 1946. godine, Pontiac u pitanju, to će nam pružiti autocentar Caku da vidimo ove godine. Ove godine će isto biti neka novina, to je rent-a-car kuća koja ima u našem gradu i koje su uzele učešće i oni će izložiti svoja vozila ispred Hale Čajera. Što se tiče nekih pratećih manifestacija i nagrada, šta očekuje sve posetioce i izlagače? Eto, tradicionalno mi svake godine imamo najljepša hostesa, onda najljepši štand. Takođe, ove godine ćemo proglasiti i najekonomičniji auto. Tako da, eto, ja kažem, svaki dan ima nešto zanimljivo. Bitno je napomenuti da će prvog dana svečano otvaranje biti u 11 časova i sajam će zvanično otvoriti gradonačelnik Niša, gospodin Perišić, a sajam će trajati od 10 do 20 časova svakim danom, znači petak, subota i nedelja od 10 do 20 časova. Što se tiče cene karata, karta je 200 dinara. Biće na blagajni ispred Hale Čajer, nismo je puštali u preprodaji. S obzirom da smo dosta karata, nekih 5000 karata podelili potpuno besplatno u nekim nagradnim igrama, nekim našim akcijama u marketingu. Tako da ja očekujem da stvarno ovaj sajam poseti dosta ljudi. S obzirom da nije bio u Beogradu, u Novom Sadu su nešto pokušali, ne znam koliko je to uspelo i da li je to dobro. Niški sajam, eto, postaje neki brend, ove godine četvrti, sledeće godine peti, neki jubilarni. Ovaj tradicionalni sajam je prilika da lokalni proizvođači, prodavci i serviseri pokažu čime raspolaže pre svega Južna i Centralna Srbija kada je reč o autoindustriji, pa se očekuje da ova za region veoma važna manifestacija tokom narednih godina dobije još veći značaj.